Da vam se prvenstveno svima zahvalim za saradnju i za razumevanje, ajde da krenemo od javnih preduzeća, javnih preduzeća Komunalac, regionalna sanitarna deponija, da se zahvalim naravno i vašim školama, nastavnom osoblju, s obzirom da smo naišli na dobar prijem kod vas, ali već počinju i deca da se uključuju, koliko čujem, a i govore o tome, tako da će akcija biti izuzetno masovna, praktično 5. juna, celodnevni program. Evo, imali ste prilike da čujete, pre podne će biti podela cvetnog rasada, koje organizuje javno preduzeće Komunalac, a popodne od 16 časova, prvo akcija na škola, tu na štandovima će biti postavljeno ono što smo se dogovorili, radovi, izloženi će biti radovi, zatim prezentacije ekoloških sekcija, a od 17 časova nastupaju oni najmlađi, pozdrav proleću, pozdrav cveću, to su deca preškolske ustanove Čika i Jova Zmaj. Sve ćemo ovo mi, naravno, kao što je Nešo rekao, propratiti na medijski, propratiti kroz program Plus radija, ali i na našem portalu, kao neka uvodna informacija, baš što se nas tiče.